E, ljudi, čao. Od mene ste uglavnom navikli neku trešovinu za klopu, međutim, ovoga puta idemo sa jednim ogromnim skokom napred i pravimo najskuplji sandvič u Srbiji. Super je praviti klopicu za 200 dinara, ali super je i kad imaš neke ortake koji imaju keša, žive u inostranstvu i donesu ti neku klopu do jaja. Tako ću danas napravim najskuplji sandvič u Srbiji i za to koristim Mousse de Canard. To je pašteta od patke. To sam prvi put probao u Francuskoj kada sam bio kod jednog lika koji se zove Jean-Pierre Dupuy. Pričat ćemo o tome malo kasnije detaljnije. Ovde se nalazi neka buđava salama, kobaja, isto iz Francuske, i buđavi sir iz Francuske koji se lepi za nepce kao karamela. Ovde imamo jako dobru rakiju koju sam ja uzeo blizu Grze. Porodica pravi sa tartufama unutra. Beskvasni hleb, malo mladog luka i jako dobar paradajz sa pijace i jedan čili. I sad ću da pravim taj najskuplji jebeni sendvič u Srbiji. Mousse de Canard. Ne znam da li je neko od vas imao priliku da proba Mousse de Canard, ali svakako bih preporučio. Ove nećemo, uzet ćemo dva velika. To. Ovde sa strane, što vidite, to je mast, pačija mast. Mousse de Canard. Patkica. Evo ga. Stavimo malo više. Buđave. Kobaje. Sirice. Ovo je. Troslina varijantica. Tako. Prdajzić. Može još jedan. Tako. I zatvorimo. Mousse de Canard. Sad ćemo da žderamo. Za malo da zaboravim. Uf. Jako dobra rakija sa tartufima. Tiže se ko ruska armija kad Putin zazvoni na alarm. Uf. Da, ono što mnogi ljudi ne znaju i da sam ja kao mlađi jedno vreme radio u Francuskoj, živio sam tamo neko vreme i i tamo sam i spoznao za ovu pašteticu. Imao sam tamo neku ribu i radili smo u nekom gradu Caen, Caen, nije Caen nego Caen, tako zove Caen. I srađio sam se nekim likom, Jean-Pierre Dupuy, on je neki profesor glume. I sad, ta riba ja otišao kod njega jedan dan i na gajbu, pošto mu ona čuvala ćerke dok je on radio. I njega nema, a kao kuće, treba da bude kuće. I sad mi tamo blejimo po gajbi, gledamo, brate, gde je liko, no? Nema ga. I ja čujem nešto, tako kao neki neki zvuk. Brate, gledam šta se dešava, on ima dupleks. Ja pogledam, poslušam malo bolje, čujem, neko stenje, znaš. I onda se kontom da lik jebe, ono, jebe neku nemicu, neku ćelavu ribu. I su tako glupa situacija, mi tamo dole, razumeš, dole kuhinje i dnevni boravak. Kao, brate, gledam, gledam šta sad radim, da da palim, da dođe kasnije, da čekam. I mi sam se sačekao. Ilik završio svoje, silazi dole, ovako, koje se ništa nije desilo, već on, mator, iskusni lisac, ova neka mlada glumica, pa je cepačio, i ništa se išli dole, napravio doručak, i tu sam prvi put probao ovu fenomenalnu pašteticu Mousse de Canard, znači patka neviđena, i od tad kad god sam išao u Francusku, brate, cepao sam samo to. I kasnije sam radio s nekom drugom ženom, prijateljkom,
I onda smo bili tamo, recimo, ostavimo 2-3 meseca i ona nam da neke kešovine, idemo u supermarket i odem, brate, kupim 10 pakovanja ovoga, kisele krastavčiće, sir i baget i, brate, samo to cepim. Žena me gleda ono kao, brate, sam normalan. E sad, Francuzi imaju, ovo je neka isto buđeva kobaja, iskreno, nije baš neka, znači, kod nas su mnogo bolje kobasice, one onako malo ljutkaste, sa pijace, ali nije loša. E, imaju je stvarno dobar sir. Buđeva je i malo džibri, a brate, francuski je, je li da? Naravno, ništa bez mlad luka. Inače, Francuzi su poznati kao veliki kulinari i za razliku od drugih evropskih država, na primjer Nemačke, koja je katastrofa, brate, što tiče hrane, imaju jebene kobasice, krompir i pivo, to je generalna nemačka kuhinja. Neko će reći imaju i šnicle, super, ali iskreno, nikad se u Nemačkoj nisam nešto najeo. Francuzi su stvarno, ono, znači, kulinari, jako vole dobru klopu, imaju dobra vina, tako da preporučujem, ako imate nekog u Francuskoj, a sigurno imate, jer svako pola Srbije radi u Francuskoj, recite im, da vam donesu mousse de canard, nekoliko paštetica i malo dobrog sira, po koji krastavčić i stvarno dobro. I naravno, da se zaliva rakijom. I onda može se gazi dalje. Ko voli? Ljudi.